Idemo večera. Ne znam koliko. Ja tu da sjednem. Hajde da vidimo. Ja sam prvi probat došao. ćemo. Čekaj da ne čujem ništa, čovječe. Subota u 10, nemoj u 10 živ bio dan, pomjeri malo nešto da bar se malo naspavam, nek bude bar 12. Može. U 1, odlično, hajde. Zdravo. Jel to termin u subotu? Jest, što? Zar nije streljana uvijek nedeljom? Pa žal, nemaju termina. Planinu smo spominjali. Najavili napokon lijepo vrijeme. Nećemo na planinu. Tamo da pređem igricu. Hoćemo idući vikend. Hoćemo ponijeti sanke. Hoćemo, naravno, ljubav. Hoćemo, ljubav. Daj meni malo. Te daj mi da probam. Bježi. Mogu si onog sad ubit. Headshot tajga. Te daj malo meni. A šta radiš? Vidiš da sam sad umro zbog tebe. Drago mi je što te taj ubio. A zar nisi ti već trebao biti u školu? Hajde razgovori. Dobro. Dino! Spremaš li se, Dino? Alac, jesi spreman? I šta vam je u ovom ruksaku? Što je težak ovaj ruksak, ovoliko, drago dijete, šta vas tjeraju da nosite leđa će vam polomiti? Ma, to je pištolj. Hajde, znači, šta pričaš, gluposti? Upada, hajde. Dijete, drago. Kakva ste ba vi generacija to? Pa vas bi sve trebalo gore u šumu, da vatru naučite zapaliti, šator da znate razapeti. Potekali bi svi gore za 5 dana bez interneta. Koliko imaš časova? 4. Danas ćeš sam kući. Ja moram ostati malo duže na poslu. U redu. Gdje si, brate? Ovo je sred, ajde. Ima.
Pa što za kontrolu imamo i s istoriju ponedjeljak? Ja se učim. Ne, nešto da vam pokažem. Gledajte ovo. Odakle ti? Uzeo tatin. Jel pravi? Jest. Fakat? Fakat. Daj da vidimo. Hajde, ničite. Player 1, upgrade. Sakrijte se. Šta radiš to? Šta? Odakle ti pištolj? Tatin. Jesi normalan, ti ne smiješ to dirat. Jesi uzeo metke? Ne znam. Daj mi to. Neću! Niti nisi meni dao da se igram s tobom. Ama daj mi to, nije igra. Neću! Daj mi, može neko rasprašati. Daj! Neću! Šta je bilo, ej? Šta je bilo? Ne možete proći, gospodine, ne možete proći. Uđaj u to, gospodine. Gospodine, ne možete proći. Ne možete proći, uđaj u to, gospodine. Ja živim tamo. Gospodine, ne možete Čekaj, proći. molim te, brate, moram ući. Djeca su mi tamo, žena mi je tamo, moram ući. Smirite se. Ne mogu, molim te, Uđaj u to. brate, molim te, samo da uđe. Ne može, gospodine. Daj mi da uđe, molim te. Kad prođe, uđaj, da vidim gospodine. djecu, da vidim. Kad završi, uđaj, A gospodine. moram kućati tamo, moram ući. Moram ući, Smirite se. moram ući tamo. Jesi napravila ti njemu sendvič? Jel čuješ ti mene? Napravila sam. Pa de reci tako, što klimaš glavom? Na sastanku sam. Dino! Spremaš li se, Dino? Alac, jesi spreman? Što je ovo ovako teško, dijete drago? Šta vas teraju da nosite ovoliko, leđa će vam polomiti? To je pištolj. Šta si? Dino, odakle je to ovo? Uzeo tvoj.
Pa ne smiješ to dirati, Dino. Dino, mogo je neko stradati. Dobro. Idi gore. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Htio bih predati pištolj koji imam. Pištolj? Da li imate odobrenje za nošenje oružja? Imam sve tu. Sve je tu. Koji je razlog predaje oružja? Meni više ne treba. Znači, više vam ne treba. Izdat ćemo vam potvrdu o privremenom oduzimanju oružja i vaše oružje bit će deponovano u policijskoj stanici. Dobro. Jel u redu? U redu. Pročite iza, molim vas. Damire, vaše ime oca? Mustafa. Može vaš potpis ovdje? Dote!